Gospodine Dinkiću, vaša poruka danas, ja sam to izdvojio, da Srbija treba da se ujedinjuje umjesto da se razjedinjuje. I kada ste to rekli, ja sam setio i radnika 1. maja i radnika Tigra, ali i mnogih drugih o kojima ste danas govorili. Ovo je, ja bih rekao, veoma značajan trenutak, ne samo za ujedinjene regione, rekao bih za Srbiju sveukupno. Evo da čujemo vašu poruku. A jeste, Srbija mora napred, moramo da rešavamo probleme, a lakše ćemo rešiti ako smo ujedinjeni. Dakle, da pokušamo u svakom gradu da pomognemo da se što više ljudi zaposli, da rešimo komunalne probleme i jasno je da to niko sam ne može da uradi. To moraju da rade najpre ljudi koji žive u tom gradu, kao što je Vladan Vasić u Pirotu, zajedno sa svima onima koji podržavaju to, a mi koji vodimo Ujedinjene regione Srbije da damo podršku da se tako nešto napravi. Ima puno problema, ali ako se ne veruje u mogućnosti da se problem reši, on se nikad neće ni rešiti. Ako se problem ne napadne, on neće pobeći. Dakle, razlika između nas i drugih stranaka je što ćemo aktivno da napadamo probleme, da ih rešavamo i da pomažemo ljudima. Vi ste aktivno napali probleme i u Tigar Tajersu, i u korporaciji Tigar, i u 1. maju. I to vam neće Piroćanci zaboraviti po onome dobro. Jeste, evo, na početku ovog mandata suočili smo se sa problemom neočekivanim u Tigru i onda smo morali da intervenišemo. Obezbedili smo 20 miliona evra. Drago mi je da se sada proizvodnja ponovo pokrenula. Mislim da svakako gigant kao što je Tigar mora da ima budućnost. Takođe tekstilna industrija koja je bila poznata u 1. maju, evo sada takođe će imati razvoj i konačno biće duplirana proizvodnja u Tigar Tajersu. U narednih par godina će biti proširena fabrika i biti zaposleno puno novih ljudi. Još jedan detalj koji se tiče Pirota, odnosno našeg kraja, to je, vi ste rekli da poljoprivreda, ali i turizam. Mi se naslanjamo na Staru planinu, u većem delu je, tako kažem, naša, odnosno naša i sveukupno, pa i o tome samo koji reče. Jeste, Stara planina jeste potencijalno najbolji turistički projekat, ne samo u Pirotskom kraju, nego u čitavom regionu jugoistočne Srbije. Zato je država već investirala dosta novca, nastavit ćemo da investiramo. Sada otvaramo konkurs za privatni sektor da oni grade nove hotele. Već imamo dosta zainteresovanih i verujemo da ćemo taj razvoj nastaviti, jer u planinskim područjima gde nema, nažalost, puno mladog stanovništva, treba razvijati turizam i treba razvijati poljoprivredu. Ako budemo razvijali turizam, zadržat ćemo nove mlade da ne odlaze, a Stara planina maltene je nekada bilo je puno mladih, a sada imate uglavnom starije stanovništvo. Mi to želimo na neki način kroz godinu da preokrenemo. Mi Piroćanci nikad nećemo zaboraviti i ponosni smo na to što je Vladan Vasić potpredsednik vaše stranke, pa očekujem u tom smislu neku vašu ocenu. Ja mislim da je Vladan Vasić jedan od najsposobnijih gradonačelnika u Srbiji i nije slučajno što smo ga kandidovali. Evo, čestitam mu na izboru za potpredsjednika Ujedinjenih regiona Srbije. Ja mislim da on može mnogo više da da i vašem gradu, ali i čitavoj Srbiji. Jer kao potpredsjednik stranke, on će se baviti i nacionalnim pitanjima, ali znajući odakle on potiče, siguran sam da će najviše raditi za Pirot. Hoćemo ga skoro vidjeti u Pirotu? Uvek mi je veoma veliko zadovoljstvo. Piroćanci su srdačni ljudi, vaše kulinarske sposobnosti retko ko ima i opustiti se sa Piroćancima u društvu pravo zadovoljstvo. Uvek volim kad dođem u Pirot. Vi ste dobitnik jednog visokog priznanja u organizaciji Naše kuće, tako da i to je jedan od detalja kojim pokazujemo da poštujemo vaš rad. Hvala puno, ja zaista držim tu plaketu. Sećate se tog trenutka? I sećam se i držim tu plaketu kod mene u kancelariji, jer najveće priznanje kada dođe iz baze, kada dođe iz gradova i opština Srbije, a Pirot mi je posebno u srcu. Pružam ruku i čestitam. Hvala i vam.